Istraživate šta neće ljudi sve izmisliti. Izbira ki neki robotić. Dobro, nema se ti beš igra si. Jeste vi ljudožderi? Jeste vi ljudožderi? Znači, moja pokolja mater, nego ko, nego ti jesi ti prvi čovjek na terenu, ili ko? Znaš, kako mislite svu? Svu, tako, jeste. Kako sam? A zašto? Jeste ljudožderi? A zašto ne? Ne, daš kameru.